Vodeći pre svega računa o bezbednosti učenika, početkom februara otpočeli su radovi u Kikinskoj osnovnoj školi Sveti Sava. Nakon planirane rekonstrukcije, preko 400 učenika imaće mnogo bolje uslove boravka i rada u školi. Mogu da kažem da je taj deo škole sada jedno pravo gradilište, ali s obzirom da se obijaju zidovi, taj malter do cigle, da će biti kompletna sanitarija promenjena, pločice, vrata, prozori, znači sve ono što je neophodno da bi učenici imali zaista dobre uslove za rad. Sredstva za radove vredne preko 13 miliona dinara obezbedili su Pokrajinski sekretarijat za obrazovanje sa izdvojenih 11,2 miliona i grad Kikinda. To je samo jedan od projekata ulaganja u obrazovne ustanove u Kikindi koje je podržala pokrajinska vlada. Ovo je prva škola koju obilazimo u našem planu obilaska, jer je pokrajinska vlada obezbedila u protekloj godini 203 miliona dinara za ustanove obrazovanja na teritoriji grada Kikinde. Grad će uvek sufinansirati i biti podrška svim školama i u narednom periodu naravno da ćemo aplicirati sa novim projektima, da nastavimo uređenje, sređivanje i rekonstrukcije kako škola, tako i svih obrazovnih institucija. Pored podrške pokrajinskih i republičkih nivoa vlasti, lokalna samouprava za potrebe kikinskih obrazovnih ustanova godišnje izdvaja između 200 i 300 miliona dinara. Planirana su i nova ulaganja kako bi uslovi rada u svim obrazovnim institucijama bili što bolji.